9 sati 24 minuta ovoga jutra, puna kuća gostiju i meni jako drago zbog toga. Mnogi nam prognoziraju, uglavnom nam svi prognoziraju jako lošu godinu. To kažu političari, ne kažu lošo, jer to nije politički korektno, kažu tešku godinu. To kažu ekonomisti, to kažu sociolozi, to kažu sva moguća istraživanja da ova 2014. će kao biti najteža do sada. Ali kad nju pregrmimo tamo negde do 2020. smo na konju i bit će nam baš lepo. Ali da čujemo šta kažu zvezde. Naša gošća ovoga jutra, Svetlana Stojanović, astrolog. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Šta kažu zvezde, kakva je? Pa, hoće li ta 2014. stvarno biti tako katastrofalna? Zavisi iz kog ugla se gleda. Eto, politički korektno. Da, da, dobro. I astrološki korektno. Evo o čemu se radi. Na nebu je tako malo komplikovanija konstelacija planeta i radi se o sporim planetama koje su duže u tom položaju u kome su sada. Da napomenem da se one uvek nađu u toj poziciji u onom momentu kada dolazi do nekih većih promjena. Zašto sam rekla zavisi kako se gleda? Ako do promjena treba da dođe, onda prosto ne treba bežati od njih. Aha. Znači, ne bi se fokusirala samo na Srbiju, nego u globalu. Suštinski je važno da je civilizacija dostigla jedan stupanj i da smo mi kao nacija, kao živa bića, mnogo toga promenili, suštinski promenili. Aha. Vrednosti su nam se promenile. Pa će tako ove konstelacije planeta prosto da nas uče, da tako kažem, pravim vrednostima i prosto ćemo morati da učimo iz nekih sopstvenih grešaka. Smatram da jeste naporna i da jeste teška, ali da iza toga postoji bolje vreme. Tačno je i po astrolozima oko 2020. Dakle, oni političari su se definitivno konsultovali sa astrolozima. Oko 2020. Ali u tom periodu će već doći i do promjena vezanih za monetarni sistem. Pa recimo, na primjer, valute koje su sada aktualne više neće biti. Više to znači, bit će nam euro platežno sredstvo ili nešto. Ili će to biti neka udruženja ili možda neće postojati ni euro, već će to dobiti jedan drugi naziv, sve može da ima jednu drugu dimenziju. Ali ono što je jako važno, to je da ćemo se svi mi vraćati prirodnim resursima, da ćemo mnogo više poštovati prirodu, da ćemo se bar na ovim prostorima više posvećivati poljoprivredi kao grani od koje mi najviše možemo dobiti i najviše možemo očekivati, ali naravno za uzvrat moramo je poštovati. Tako se odnosi, znači, ne samo za nas. Evo vidimo kakva je bila situacija oko nove godine, vezano za one u Rusiji, one događaje, one terorističke napade i tako dalje. To opet nije slučajno. Puno planeta u Jarcu, Merkur je tuda prolazio, napravio opoziciju, sve to u opoziciji sa Jupiterom, pa sve to sa napravljena su i dva kvadrata, s jedne strane Uran u Ovnu, s druge strane Saturn u Škorpionu. Znači, na nebu te kvadrat koji zahteva našu punu aktivnost i puno angažovanje oko rešavanja globalnih i vrlo, vrlo važnih problema i pitanja. Bro, šta kažu zvezde? Jesu li se stekli uslovi da se održe novi izbori? Pa, s obzirom da se aktiviralo treće polje, polje komunikacija, pod komunikacijama se podrazumeva i pisana i izgovorena reč, pod tim komunikacijama se podrazumevaju i izbori, ali i sva druga pitanja koja zahtevaju odgovore u pisanoj formi. Pa tako može doći i do izbora, ali ne mora. To mogu biti neki referendumi, to mogu biti dokumentacije koje mi šaljemo ili primamo od drugih ljudi, odnosno drugih država, ali to treće polje upućuje na to da ćemo imati vrlo otvorenu godinu. Kako otvorenu godinu da mi unutar nas samih rešavamo probleme, tako i otvorenu godinu da putem tih opet komunikacija rešavamo probleme i pitanja vrlo značajna i sa ostalim državama.
Dakle, bit će izbora. Ja zaključila bit će, ali to je moja observacija. Ja sam nešto zapucala, stalno da li će biti izbor ili neće, pomislit će ljudi da imam neko vajdu od toga. Se, nema, biće važno, šta drugi misle, odnosno šta narod misli. Eto, da skratimo priču. Eto, dobro, ali ono što narod trenutno najviše interesuje, ja sam sasvim sigurna, a to je kako će, kakva će godina biti svakome od nas. Pa ono, ako bi mogli nešto pojedinačno za znake, onako kratko, suštinski. Pa pošto svako od nas je pojedinac, priča za sebe. Svako od nas ima svoj lični horoskop. Znači, uvek napominjem da se ne bi ponavljala, uvek da na osnovu ličnog horoskopa astrolog može bliže da kaže nešto o nekom narednom periodu. Kada gledamo u celini, kada se fokusiramo na to da je Ovan prvi znak zodijaka, Bik drugi, Jarac deseti i tako dalje. I kada to gledamo, kada recimo ljude grupišemo u 12 tih podgrupa, onda moram da kažem da je Jupiter u znaku raka do juna, od juna, prelazi, odnosno 26. juna, maltene jula, prelazi u sazvežđe lava, pa se onda kaže tamo gde je Jupiter, te osobe, odnosno pripadnici tog znaka ili osobe koje imaju podznak u jednom od tih znakova, mogu imati napredak i to je generalno onda njihova godina. Znači godina je raka do pola i lavova od pola. Dobro. Znači, šta ćemo mi ostali onda? A mi ostali moramo prvo gledati u našem natalnom horoskopu, odnosno u prirodnom, ako gledamo one grupacije, moramo gledati gde se taj Jupiter nalazi. Uzmemo u obzir još po neku planetu i onda ono što sada na brzinu mogu reći, pošto imamo jako malo vremena, to je da svi pripadnici, svi oni koji imaju podznak Ovan ili imaju podznak u Ovnu, njima će ova godina, bar onaj prvi deo, biti vrlo značajan za neke kućne aktivnosti, porodične događaje. Da li će to biti privatni posao u pitanju ili će to biti čisto njihova privatnost pa će se više posvećivati porodici i članovima porodice, to je već jako individualno. A druga polovina godine im je već okrenuta više nekim uživanjima, opuštenjima, znači da im je druga polovina godine bolja. Kada govorimo o bikovima, tu su te komunikacije, kretanje, potpisivanja, ugovori. To se odnosi na firme, to se odnosi na preduzeća koje su rođene u znaku bika, odnosno nastalo u znaku bika. Znači, tu je već širenje i mogućnosti da nešto nastane bolje. To se odnosi, recimo, i na vašu televiziju. Pa tako, u pitanju uopšte nije stagnacija. Vi ste sa suncem u biku već u jednoj situaciji širenja i raznoraznih mogućnosti, komunikacija. Znači, možete očekivati i nove emisije, možete očekivati nove saradnike i to sve, recimo, van niša. Znači, apsolutno jedna regionalno bolja situacija, da tako kažem. Baš mi se sviđa. To je znači do jula. Od jula je već ono sređivanje te kućne atmosfere. Znači, ono što je bilo, sada moramo samo raditi da to bude perfektno. Sljedeći znak je znak blizanaca. To govori o tome da prosto taj Jupiter u njihovom prirodnom drugom polju teraće blizance da oni prosto tokom godine, bar do jula, uvek pitaju sebe dokle su stigli, šta su radili, koliko vrede, da li su se svi njihovi talenti videli, da li su oni te talente uspeli da pokažu i prezentuju na pravi način. Znači, postavlja se pitanje ličnog kvaliteta i blizanci će apsolutno raditi na tome. Biće im jako važno da ljudi vide koliko oni vrede. A od onog drugog, recimo već od jula, moći će mnogo toga da se realizuje. Komunikacije su im jako važne, pa će mnogi blizanci inače da se bave nekim radom koji uključuje komunikacije same, recimo pisanje. Što je jako i karakteristično za blizance. Već se zna u astrologiji da recimo ko ima mesec u blizancima da je on u duši pisac. Sljedeći znak je znak raka. Rekli smo, Jupiter u prvom polju do jula, znači ona situacija optimizma, nasmejanosti, veselosti, ja mogu sve, lako ćemo, vidim izlaz i svetlost na kraju tunela.
ne može biti greški i tako dalje. Jedan veliki optimizam koji je plus i koji je odličan. Ali Jupiter, pošto daje širenje, može dati širenje i u onom pa da to pređe u jednu negativnu dimenziju, pa da onda osoba na neki način postane i bahata i da dobija kritike od drugih, jednostavno da je drugi ljudi vide kao uobraženo. Znači, rakovi u tom jednom segmentu moraju voditi računa, moraju malo da zauzdaju taj svoj optimizam, a druga polovina godine im je jako važna za novac, financije, svest o sopstvenoj vrednosti. Kada govorimo o lavu, prva polovina je vreme onako stagnacije, mirovanja, pravljenja planova. Dobra je jedino za one pripadnike ovog znaka ili za osobe koje imaju podznak u lavu, samo za one koji se bave privatnim poslom ili rade znači neki samostalni rad, bave se samostalnim radom ili su eventualno rade u nekoj instituciji zatvorenog tipa. Dok im je od jula jako, jako povoljno i onda im je ono otvaranje, mogu sve, sve je dozvoljeno, ne postoji problem koji se ne može rešiti. Znači, to je ona jako... I što lepo kad vam dođe taj period. Da. Da, sećam se nešto kao kroz maju. I onda dolazimo do device, ovo je vreme iznenađenja. Device, posebno oni koji imaju poznak u device, mogu biti jako, jako osetljivi na događaj iz okoline, jer možda po prvi put svesni da nisu oni kovači svoje sreće, da ne drže, da njihov racio mora da pretrpi, da njihova analitičnost mora da izdrži teret koji se zove okolnost. Tako da će svi oni koji imaju znak ili poznak u device moraju da se opuste, da prosto plivaju u zavisnosti od okolnosti i trenutka. Oni koji uspeju, znači zavisi od toga koliko su oni istinski fleksibilni, oni koji budu fleksibilni imaće veće rezultate. To je kroz prvu godinu, kroz prvu polovinu godine, druga polovina godine im je već stagniranje. Vage i podznak vaga, to je već Jupiter u desetom polju, to je već jako dobro za posao. Govorimo o onim vagama, a to su bukvalno skoro sve vage koje su posljednje dve godine imale jako naporan period vezano za poslovnost i imale su osjećaj da im je sve na dohvat ruke, a nikako konačno da dođu do cilja. E, ovo je taj moment kada će moći da kažu najzad sam uspeo ili uspela, posebno sa ovo odnosima, bez obzira kom znaku pripadamo, ako nam je vaga u podznaku. Druga polovina godine je već vezana za neke okolnosti. Znači, vage moraju voditi računa o prvoj polovini. Škorpioni, njima se otvori mogućnosti koje se tiču nekih dužih putovanja, kontakta sa inostranstvom. Poznak osobe koje imaju poznak u škorpionu. Jako je dobro za one škorpije i osobe sa poznakom u škorpionu koje su, recimo, krenule s nekim učenjem pa su stale. I sad ne znaju šta. Pravo vreme za nastavak. Ovo je pravo vreme da se to krene, da se dobije diploma, da se završi makar neki kurs. Nešto što će nas intelektualno da podstakne. Znači, škorpioni bi morali to da iskoriste. I kasnije druga polovina im je već dobra, jer im je druga polovina odlična za poslovnost i uspeh na poslu. Strelčevi će voditi računa o nekim nekretninama, ulaganjima, znači materijalna situacija koja nije klasično njihova zarada. Tu su krediti, tu je partnerova imovina, tu su nasledstva. Pa tako u slučaju da strelac u svom natalnom horoskopu ima malo problematičnije to osmo polje, odnosno poziciju Jupitera i Plutona, ne bi trebao da ulazi u neke kredite ili da pravi neke mahinacije materijalne prirode, jer oni inače nisu okrenuti materijalnim stvarima. Ovo bi samo išlo negativno za njih. Strelčevi mogu da očekuju tokom godine neku ili operaciju ili zahvat. Znači, posvećivaće malo više pažnje svom zdravlju. To je tokom prve polovine, negde do jula. Od jula im je potpuno već u redu. Već se vide jedna širina dimenzije, mogućnost ostvarenja ciljeva. Dolazimo do sazvežđa Jarca i odnosno do ljudi koji su rođeni u znaku Jarca, ali koji imaju podznak u Jarcu. Ovo je godina potpisivanja ugovora, papirologije, dokumentacija, tako da se Jarčevi moraju osloniti na partnera, bez obzira na to da li se radi o poslovnom ili bračnom partneru, s jedne strane.
Neki će ulaziti u brak, neki izlaziti iz njega, neki će razmišljati dokle je moj brak dospeo, da li ima svrhe ili nema, ali u svakom slučaju svi će se boriti podjednako da urade ono što je najbolje, jer je jarac inače vrlo, vrlo ambiciozan i jarac je stara čekalica. Znači, tako da uopšte ne dovodim u pitanje da jarac neće uspeti da iskoristi najbolje što mu planete daju. A dok bi druga polovina godine, u zavisnosti od toga koju odluku jarac donese, druga polovina godine je jako dobra za regulisanje tih materijalnih stvari, za to pitanje koje se tiče partnerove imovine, nasledstva i nekretnina. Dolazimo do Vodolije. Vodolija, nju inače krasi jedna širina i duhovnost, a ovu godinu će posvetiti više nekim stvarima koji mogu ići na živce, sitničavi, neki detalji, jer Vodolije nisu detaljisti, ali ovo će im biti godina rada, reda, obaveza, gde će imati osjećaj da su potrebni drugima, da moraju da daju sebe maksimalno drugima, uslužne delatnosti, znači usluge, stalno usluge tokom prve polovine godine, mogu biti jako umorni, mogu biti jako nervozni, mogu imati problema sa listovima i skočnim zglobom, dok im je od jula situacija otvorenija, znači onu muku kroz koju oni prolazili, već će se pokazati kao u jednim dobrim delom opravdana, jer će im se otvoriti vrata za neke nove ugovore, potpisivanje i tako dalje. I došli smo do znaka Riba, Jupiter je u njihovom prirodnom petom polju, znači do prve polovine, odnosno do jula, Ribe su u jednoj situaciji da uživaju ili da prosto će imati potrebu za malo većim opuštanjem, jako dobro za ljubav, emotivna pitanja, oni koji žele decu, posebno žene koje imaju poznaku, znaku Riba, mogu očekivati prinovu. I sve što se tiče dece bit će im jako važno, znači jedna godina vezana za uživanje i opuštanje, dok od jula ulaze već u jednu fazu ono rada, reda, obaveze i disciplina. Znači, do jula mogu potpuno da se opuste, bit će to dosta dobrih stvari, ali od jula sve ovo što su sad se nauživali morat će da odrade onako svojski. Dobro, eto, ja verujem da ste, poštovani gledalci, pomno pratili i slušali kakve su nam mogućnosti, jer još jednom da ponovim ono što mi uvek u razgovoru i kažemo. Astrologija nije vraćanje, nije nešto što će vam se sigurno desiti. Astrologija vam ukazuje na mogućnosti. Da. A nam ukazuje uzmi na mogućnosti. Uzmi ili ostavi. A na nama je da li ćemo te mogućnosti iskoristiti i da, ili ne. Ako ih ne iskoristimo, onda moramo čekati, pokaže se, nažalost da je tako, moramo čekati ponovo jedan tranzit. A taj tranzit traje koliko? Pa recimo tranzit Jupitera 12-13 godina. Znači ako propustimo poziciju Jupitera, uh-huh. tako nešto će nam se ponovo, neka slična situacija će nam se namestiti ponoviti. Tek za 12-13 da. Godina. Da. Dakle, od davnina su i kraljevi i carevi konsultovali astrologi, konsultovali zvezde da vide kakve su i mogućnosti. Zašto ne bismo i mi imali pokušali prosto, eto kažem, tu smo i mi ovdje i Stalno i Svetlana i mi ukazujemo na mogućnosti, znači još jednom kažemo, treba napraviti razliku, nije to nikakvo vraćanje, gledanje u kuglu kristalnu, već prosto nauka koja pokazuje mogućnosti, a kako ćemo iskoristiti te mogućnosti ili nećemo, od nas zavisi. Hvala puno hvala, i sretno nova godina. Sretna nam bila također, svima ova 2014. A mi idemo na blok reklama.